Dobro jutro, želim i našem gostu, Vladanu Jeremiću, direktoru Rarisa. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i vama i svim gledocima. Nećemo odmah na početku da kažemo da vas mnogo zadržavamo s obzirom da danas ste prebukirani obavezama, koje su naravno od višestrukog značaja. Vrlo kratko ćemo malo pričati u jutarnjem programu o tome. Da spomenemo da su opštine Majdanpek, Kladovo, Negotin, Bor, Knjaževac i Boljevac je tako u jednom projektu koji se zove regionalne tako deponije u Halovu. Šta će to značiti ukoliko se budu postigli određeni, ili tako, dogovori na sastanku koji će uslediti ubrzo? Pa da, mi danas imamo ovaj sastanak koji je posvećen reaktiviranju tog projekta regionalne deponije u Halovu. Hajde da podsjetimo, znači, ono, malo vaše gledalce. Nacionalna strategija za upravljanje čvrstim komunalnim otpadom u Srbiji je definisala da se ide na izgradnju regionalnih deponija, zato što je izračunato, preračunato, obračunato, kako god da je isplativije imati 29 regionalnih deponija nego 180 i nešto opštinskih sanitarnih. Da to ovakav sistem može lakše, jeftinije i bolje da funkcioniše, da je tako bolje raditi odvajanje, separaciju, kompostiranje i sve te druge stvari i da je to način da se uredi sistem upravljanja čvrstim komunalnim otpadom u Srbiji koji, nažalost, spada u jedan od najneuređenijih segmenata u našoj zemlji. Znači, i vaši gledalci su bili svedoci da je pre, koji još koliko prošle nedelje, pre desetak dana rečeno da Srbija u procesu pridruživanja Evropskoj uniji najviše zaostaje u životnoj sredini. E pa ovo je jedna od tih stvari gde mi... A šta mislite, zašto je to tako? Gde smo negde zakazali? Gde smo usporili i šta nam to nije dovoljno podiglo svest o očuvanju životne sredine? Pa imamo, znači, malo loše nasleđe i loše navike, hroničan nedostatak para, onda to nije akutni problem u smislu da ga baš ono gledate svaki dan, zato što ova postojeća smetlišta koja nisu ni po kakvim propisima adekvatna u najvećem broju slučajeva, nisu baš tu građanima na očima, nego su ipak par kilometara negde sa strane. I sve nam se to čini onako kako mi to imamo naviku da gledamo da, pa dobro, rešit ćemo to, ali ako se moglo 100 godina tako, pa moći će još 5. A da li možda mislite, izvinjam što je na zapadu sve to rešeno zakonskim regulativama, visokim novčanim kaznama, da li treba i to uvesti kod nas, lupiti nas po džepu? Ne, i kod nas imate zakonsku regulativu, postoje kazne i danas, ali nije problem ovde u kaznama, nego problem kada bi se sad ušlo, bukvalno se sprovodi zakon šta tamo piše, imali bi situaciju da bi se od, ne znam, verovatno do 150 opština u Srbiji bi moralo se zatvore postojeća smetlišta i šta onda? Mi ne možemo da odlažemo to đubre sad, ne znam, u banku ili, ne znam, komunalnu inspekciju ili negde drugde, opet mora negde da ide. Ali to je ono zašto, mi nismo ti koji se bavimo pitanjem zašto, nego kako. Ono što je urađeno do sad i na čemu je RARIS kao regionalna razvojna agencija za razvoj istočne Srbije radio nekoliko godina unazad, mi smo uradili dosta, obezbedili da se izradi dosta toga od projektne dokumentacije, zaključno sa studijom opravdanošću, sa idejnim projektom, sa planom detaljne regulacije, sa regionalnim planom upravljanja otpadom i to je proces koji smo mi vodili unazad nekoliko godina i obezbedili smo iz različitih izvora negde oko 50 miliona dinara za sve te različite projekte, jer projekat izgradnje reciklažnog centra u Halovu je, njegova aktuelna vrednost po idejnom projektu je negde oko 33 miliona evra. I šta će značiti ta regionalna? On će značiti da će ovih 7 opština na svojoj teritoriji imati jedno mesto koje se zove transfer stanica, te će se dopremati otpad komunalni, znači pričamo o onome što mi kao građani proizvodimo, ne pričamo o industrijskom, ne pričamo o animalnom, ne pričamo o medicinskom. Tu će se on prihvatati, pakovati u velike kontejnere i odvoziti u reciklažni centar. Tamo će se ono što može da se odvoji, da ide dalje u reciklažu, odvojiti. Papir, staklo, metal, sve to što ide. Ono što je biorazgradivi otpad, ide na kompostiranje, znači pravimo kompost. A ono što ne može da se reciklira i što ne može da ide u kompost, ono će ići na trajno odlaganje, znači u kompost. Pravi se telo deponije sa zaštitnim folijama, da se zaštiti... Sve po regulativama i propisima. Da, sve to. Znači, tu su, naši propisi su tu usklađeni sa evropskim,
Znači, znaju se to, to su folije tih karakteristika, te debljine, osiguranje tako, procedne vode, biogasovi, sve to, tehnologija postoji. I ono što, to je jedan od mogućih modela koji je do sad ono, pravljen u odnosu na tu dokumentaciju koja je rađena pre nekoliko godina. Pojavile su se neke nove tehnologije, tako da je moguće da će predsednici opština doneti odluku da se možda nešto inovira u tehnološkom smislu, ali u svakoj varijanti će se raditi reciklaža, kompostiranje, a da li će se ono ići na proizvodnju neke struje uz neku malo veću tehnologiju, to su sad manje više tehnička pitanja. U svakom slučaju, radi se o jednom veoma vrednom, skupom projektu, komplikovanom krajnje, zato što 7 opština treba da se dogovori oko nečega, da zajednički participira, što znači da nešto i finansira. Što ponekad ume da bude zaista kamen spoticanja. Ne, ponekad, to je uvek kamen spoticanja. Nije lako ni u jednoj opštini da vi napravite, da rešite jedan problem formiranjem, ono kad ste sami, tako kažem, osnivač jednog komunalnog preduzeća, ovde će to svakako biti ono, ne lak zadatak, ali ako se počne, završit će se, ako se ne počne, neće. Upravo tako. Da, i nadamo se da će sve opštine imati sluha i da će zaista ova regionalna deponija koja je od višestrukog značaja i zaživeti i naravno raditi onako kako i treba u skladu sa svim propisima. Neću vas još dugo zadržavati iz razloga što žurite na sastanak gde će mnoge stvari biti jasnije nakon toga i znaće se u kom pravcu ide ceo ovaj projekat. Samo vrlo kratko da se osvrnemo na projekat promocije mogućnosti investicija u region, o čemu se tu radi? To je više onako jedna naša hronična aktivnost pre tako nego neki poseban projekat. Znači, mi smo kao regionalna agencija unazad u nekoliko godina predstavljali šta su mogućnosti investiranja u istočnu Srbiju i na najvećem sajmu investicija Expo Rijelu u Minhenu. Prošle godine smo radili za našu dijasporu u Beču, imali smo u oktobru prošle godine 2 posebne prezentacije i tu stalno nešto ima. Ono na čemu sad radimo zajedno sa projektom GIC-a, Lokalni ekonomski razvoj u regionu Istočne Srbije, je namenska promocija prema investitorima iz 4 oblasti na nemačkom govornom području, znači za Nemačku i za Austriju. Mi smo na nivou regiona, kad smo presabrali šta imamo kao mogućnosti za investicije, odabrali 4 oblasti koje nam se čine onako najperspektivnijim. Ovaj nemački projekat nam je pomogao tako što nam je dodelio konsultanta Nemca koji je uradio jednu analizu i identifikovao nekih 120-130 firmi iz te 4 oblasti koje bi potencijalno bile zainteresovane za bilo širenje poslovanja, bilo za nove investicije itd. I mi sad nastavljamo dalje sa pripremom da se svima njima pojedinačno obratimo, da zatražimo sastanke, predložimo mogućnost prezentacije, uspostavimo kontakt i tako dalje. Sve sa idejom da s jedne strane objedinimo i pročešljamo to što imamo kao ponudu regiona, da svaka opština za sebe vidi šta tačno ima, šta je čije vlasništvo, gde su kakvi imovinsko-pravni odnosi u stečaju, nije u stečaju. Što ponekad mogu da koči u Srbiji, da. Ne, naravno, jer mi moramo na takvo jedno tržište investicije da izađemo onako pošteno i da kažemo, e, ovo smo spremni, a ovo nismo i nećemo da nudimo. Znači, nije u redu nuditi pokvaren proizvod ili nedovoljno dobar. Ako znamo da u ovom projektu imamo nerešene imovinsko-pravne odnose i znamo da neće moći da se reše za 2 godine, onda ne možemo to ni bilo kom da nudimo. Ali ima mnogo potencijala, složit ćete se i sami, naročito istočni Srbiji. Potencijala i ima i nema. Znači, mi moramo budemo svesni da i oni oko nas, znači, ne samo u Srbiji, nego evo je tu Rumunija, evo je Bugarska, imaju potencijala, mislim, manje više isto. Ono gde smo mi treba da nudimo, ono gde smo mi bolji, to je, znači, možda smo i dalje bolji po, ne znam, kvalitetu rada industrijske radne snage. To jedno nasleđe kod nas je bolje i važi kao bolje nego u Bugarskoj i Rumuniji, na primer. A nivo znanja jezika je takođe kod nas bolji. Lokalna infrastruktura polako više nije bolja kod nas nego negde drugde. Podstice i državni i drugi, svako se bori na svoj način i sad je pitanje šta onog tamo zanima, da li je to po radniku subvencija kao što je davala država iz SIEP-a do prošle godine, ili ovo sa smanjenjem poreza i doprinosa na zarade što je sada uvedeno. Ono što su neke komparativne prednosti su svakako poseban
ovaj odnos koji i trgovinski aranžman koji mi imamo kao zemlja sa Rusijom, 1% carina na jedan, to izgleda kao velika lista proizvoda, ali kad vi tu pogledate, vidite da nekih glavnih stvari na toj listi nema. Znači, nije to baš tako idealno u svemu tome. Nema tu ni vina, nema ni automobila, ima tu neke stvari koje fale. Koje fale, ali dosta toga ima što daje mogućnost nekima. I tradicionalno dobra ta povezanost Srbije sa tim zapadnim klasičnim tržištima je nešto što takođe postoji. Što treba iskoristiti. Svako. Tako da imamo šta da ponudimo, pa ono isto, ako sedimo i čekamo da neko dođe i pita nas, e, mi bi nešto radili ovde, šta imate, to sigurno neće da se desi. Znači, mora da se ide, da se traži negdje. Gospodin Jeremiću, hvala vam što ste dojeli vreme i bez obzira što, naročito danas, imate prepun dan obaveza da budete gost budilici jutarnjeg programa regionalne televizije Bor. Nakon ovog sastanka mnogo toga će se znati i mi očekujemo, naravno, da se ponovo vidimo sa nekim novim informacijama. Svakako tu smo.